trao dvojniče. Lepi ste oba dva. A ti si, ti će jeti lepo. Gitara ti... E, bog bogova. Hitaš mi malo na Elija Piska. Opa ti, dobar večer. Čestitke i aplauzi. A dogodilo se jedno pravo čudo. Ja sam prvi put u životu valjda prišao nekamo na vreme. Na vreme, a Mario mi kasni. To je skoro pa nemoguće. Mario, kada si Mario? Majko moja, ti si na vreme prišao. Bože, dragi, ovo je prvi put od kada te poznam. E, vidiš, koliko se poznamo, 20 let. A mora je više. Čuda, ali ovo je prvi put da se prišao. A znaš, ja sam sreće, ja sam, jako sam brzo našao parking, ne možeš verovati. Parking? Ja. Ča za auto? Ne, s bicikletom. Znači, opet su se počele dozvolima Bosne prodavati. A imaš ih i bliže, moraš ih i bliže naći. Jedino ova Bosna si mogla dozvolu dobiti, nakon toliko let. Nego čuješ ti, ovaj, se ti spametiš one Biondi Lovranki i one zlatne hleta, se spametiš? Čekaj, čaj, to bilo pre željezne zavijese ili pote željezne zavijese. Znači, neke dan sam ti ja nju vidjel, Lovrane, sad ne daj Bionda, nego je malo plešivo, na. Kod je dan Dule, onako. Skoro, ja, skoro. A, kod je dan Dule? A danas sam je Dule ta zvana. Kamu? Zvoli da sam zvao neka pride malo Semo. Ja? I vidi ga, vidi ga, je, tu je, pišalje, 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 Dule. A znaš kje ćeš njih, ali pogodi, ali moraš samo jedan put. Ali pazi, i nisam, nisam, vidi, vidi, kiješ njen, kiješ njen, kiješ njen. Silvana! Silvana! A čak je ona, sva stak je pegla, čak je ona. Silvana! Silvana! Čekaj. Silvana, to je stalak za klavijaturu, što ne? Ja. Alam. Ne, ti si se odbilo delo par djela. Stalak. Pazi. Kako znaš, vreme pasuje, kako vreme pasuje, ovo na seča daje huje. Gle. Nije, onda su bile ono vreme kad smo mi ono kantali. Se spametiš da je bilo, a pusni tanci su bili sagdere. Puljuši, pul permani, vakvar, ne. Domaći sopci, domaći sopci. Domaći, a vide sada, čaj sada prišlo, samo nekako i šatori, i onda ti pride, ki, ki pride, ala, ki, reči mi. Halid Bešlić. E, to prvo, najprej njega zovu, a št, tu ti najveća zara. Ako on ne može pride, ki pride? Onda pride moja prijateljica, znaš ka, Hanka Paldu. Ja ti nju jako volim, znam, znam. A onda ti pride Grdović, a što ne pije? A naš, naš kega onda najviše zovu? Naš onu, naš onu, onu. Ma ko? Onu. Ma ko? Naš onu, onu. Onu, naš onu čane plastič. Sme, onu plastič. Onu čane sme blizu šparge da se. Ja, oh. Aš bi se rastopila. Onu. Aj, samo malo sam ih zapisal. Je, Maja, Maja, Maja. Maja, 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 šup. To ne, isto. Nju, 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 nju. Aha, ona se lik počne. Dobro, a pazi, ja vide, znači, Bonacana je Parikjana i znaš kaj ga smo vidjeli? Vidje ga, Načinović. Aaa, Načinović je kurijer. On je tako jednu lepu pjesmu. Pan Espres, Coca-Cola, vidje ga. Moj, moj Parikjan. Pa ti je napisal. Ovo je stoji, stoji jedan hit i te ga se drži. Dovoljno, jedan hit u životu ti je dosta. I od te ga ne beži. I onda šta? On će malo počinut, a znaš zašto mu njega zvali? A što ovega našega Milovana ne moreš on niš maškarat nego vanjega ovako starega, razumeš? Evo, možda će se zovite, sam onda i neće, hitnu, to nikad zovite, ne znamo. Hitnu, zovite, hitnu, hitnu. A daj, zovi sad malo, kek' najem. On svaki put legli, više nismo sigurni gdje se stati neđe. Nego naša, ovi stareji smo zvali, moramo ja. I malo mlaj zvati. Ja. Ali zovi, a znaš to... kega ćemo sad? Kako, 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 kako? Oni kako? Koktelsi, koktelsi ćemo zvati. Koktelsi. I? I Marijota. Samo našali za... Kega Marijota? Ne znam. Maurota. Maurota, pardon, pardon, pardon. Čitaj tu, čitaj, čitaj. Ja, ma tako je... Bliže, tak, bliže. Ma tako je pisalo kad sam to uda čital. Ja. Daj, vidi malo. Uglavno, sad je naprijed Nikola... Hodi napred, Nikola, hodi napred. Evo re, Nikola i re, Mauro, pazi, ovo su najveće zvijezde, mlade snage. A neki govore da nisu dobri, a vide ih, vide ih. Skupa pridajaju. A to su domaći ljudi. Stari, čim si me zval, ono, čim je humanitarno to gren, kuć rekao sam, ono.
Šubit ćemo na stage, ono, rekao sam Zajnu, nema. Staj ga malo na monitor. Kao ne vole se, a pust naš veže i spaja, samo pust. Dobro je. Pazi, kad smo njih zvali, pazi, njih smo zvali. Znači, to je već... Lepa garda. E sad, kega bismo još mogli zvat? A ki je storili više od svih njih skupa? Čuj, najveća zvijezda, najveća zvijezda. Barem ki ima zadnje vrijeme obdeka bival. Ja, ali Melje, znaš kak je, on je ploč. A ja, znaš kako je Melje, on je srebrne, pa i Melje... Pa zlatne. Kamo je zadnja bila? Kao je zadnja bila? Zadnja mu je bila mramorna. A joj, ja, Ivo Robić. Kvarner 60. I evo ga, legenda, neživućaca, ali znam je. A sada kada je već tu će zajedno pomirito vidjet će se svade oko njegove imovine i teh stvari. To ćemo zajedno nasuditi. Ako bude moguće. Samo 13 dan je znam i onda se vrnjal kuda je prišal. A 13 ovek je ki se svadi na sude. Bimo zvali još jednega čoveka, ki je ovdjeka nije sada tu trenutno med nami, ali važirije je, ali tu sam ga vidio, ne dere, pa je onaj mali. Ja ti ništa ne vidim ove škurine. Aha, dobro. Onaj mali, od Mirkota, mali. Aha, Toni. On bi da šta navadili kantat, pazi. Pa pogotovo ma ne. Ni naša, on lepo kantaj se, ali nije još dosti palenti, pa ti je pojil. Ja, on neka malo počeka, on će kletu biti. Još par let. A da neku školu otpiramo, pa ti je da će si lepo kantat, čak i šaju. Čuj, naša, ho mi se da kantataš, ćemo biti štufni kovi voditelji do sad, naš. Pa onda bolje da... Dobro, ćemo vam provodne sa kantat, znači smo se u biti našli. Da vrnemo neke stare slavi. Kek nikada ni bilo. Molimo one pionirke da povedu kolo, bit će pjesma prigodna, skužit ćete brzo. Dobro. Nismo računali na Robića. Ja, stvarno, nismo računali da je prijde. Zvali smo ga, ali... Dosta let već na mene računate. Ma ti si nasljedni, pravi. Ja pa bil. Lešnije poji Povoloske je mačka lobi. To su naše tri kancone ke domaći ljudi vole. Vopatije. To su naše tri kancone ke domaći vole, bo patije. Za turisti, a ona svek ni koristi. U Opatiji. Samo cajke za turisti, a ona svek ni koristi. U Opatiji. Da, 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 da
tebi. Kako na estrade se probit, od dva slova stvoril sam ja hit. Lampadina nova sjana, ponosita stara dama, je opatija, je opatija. Lampadina nova sjana, ponosita stara dama, je opatija, je opatija. Opatijske oštarije, di moj dragi vino pije, Opatije, Opatije. Opatijske oštarije, di moj dragi vino pije, Opatije, Opatije. Ljudi vole, ljudi vole. Evo, to si ti. Ljudi dragi! Ljudi, mi se nećemo menjati, skupa s nami, za pi! Ule, ule.